Petre, posle božićne škole ti ostaješ ovde, tebi se jako dopada, verovatno. Pa ja sam bio i nekoliko dana i pre božićne škole, ali sam naravno i nastavio posle božićne škole. Šta je to što je posebno, naročito privuklo? Deca vole fudbal, naravno ti igraš i fudbal, sigurno i košarku, ali šta je to što ovde tebe vuče da naučiš nešto? Pa ja sam najviše nastavio da bi položio kao što sam i sad položio i da bi dobio svoj znak. Još? I da bi nešto i naučio, kada idem negde, ako se negde izgubim, da mogu da se javim. Ali da možeš da pružiš pomoć nekom drugom, je li tako? Da. Šta si sve naučio? Pa sada će da skoro imamo još nekoliko slova da završimo i završit ćemo telegrafiju. Naučio sam da spelujem na našem i na međunarodnom. Naučio sam prefikse za okoline zemlje i Srbiju. I tako.